pokušavam da uđem koliko je moguće u sve pore života ovog grada, da pratim živote ljudi. Jedan od segmenata je, da tako kažem, Zavojsko jezero, način korišćenja Zavojskog jezera, oni sad u parku prirode, neko tamo drugi brine o tome. Sveukupno me interesuje vaš stav kao Piroćanca pre svega, a potom u kojoj meri i koliko smo iskoristili Zavojsko jezero, a koliko nam je sa druge strane, koliko nam donosi određene opasnosti. I ono jednostavno pitanje, da li ste vi za kupanje u Zavojskom jezeru na svakom delu? Pa u svakom slučaju, na samom Zavojskom jezeru se mešaju ingerencije više institucija. Ono što se tiče snabdevanja električnom energijom i proizvodnja električne energije, rukama je hidroelektrane Đerdap i oni imaju zaštićeno područje 500 metara od brane. Sve ostalo nije u njihovoj ingerenciji. Što se tiče parka prirode, tu je Ministarstvo zaštite životne sredine i svi njegovi delovi, različiti savjeti i instituti. Oni se tiču zaštite biodiverziteta, ribe i svega onoga što se tu dešava. Što se tiče onoga rekreativnog i sportskih stvari, mi već od 12. mjeseca 2021. godine imamo usvojen plan generalne regulacije Zavojskog jezera. On je usvojen. I on daje mogućnost da se u određenim delovima reše ova pitanja o kojima pitate. To je, na primjer, popularno nazvano Buljarica, tu je predviđen kamp. U okviru kampa normalno treba bude i predviđen ograđeni deo plaže sa pripremljenim svim onim elementima kao što imamo, znači spasilačke službe, sve. Kada neko ko bude zainteresovan, bilo da je iz javnog ili privatnog sektora, i želi da to ostvari tamo, onda će moći da koristi odredbe plana generalne regulacije i da uradi ono što bi trebalo tamo se odraditi. Dana u određenom delu Zavojskog jezera imamo obezbeđeno kupanje sa svim stvarima kao što imamo na gradskom bazenu, kao što smo imali na onom kupalištu i sve ostalo. To je sada, ovaj plan daje mogućnosti da se to reši. U ovom trenutku svako sada pliva, kupa se tamo samo na svoju ličnu odgovornost. Kakva je opasnost? Pa u svakom slučaju treba bežati onog delova gde se zna da može biti opasno, ali ima puno lepih mesta koje treba iskoristiti. Ljudi izađu u prirodu, izađu čamcem, izađu na obalu i normalno će da plivaju i da se rekrišu u vodi. Ali u principu bi trebalo da ima jedan deo da se kaže u ovom delu je to bezbedno i to je urađeno po svim standardima. Ja se nadam da će u budućnosti to biti urađeno. E sad, posljednji put kad je ono jezero bilo skoro ispražnjeno, videli smo sve i svašta. Videli smo život koji se nekad tu odvio. I stubovi električni, i krovovi, i crkve, i groblja, i ne znam šta. Pogotovo ljudi sad iz splavovima izlaze, pa skaču, plivaju. Vi ste rekli, trebalo bi, ko to treba da uradi, ali treba, jeste rekreacija, jeste sve to u redu, jeste sve to lepo, ali evo životi nestaju, da li je ovome čoveku srce stalo ili ne znam šta, ali je moglo se desiti, daleko bilo je drugačije. Moja misao je da treba koristiti Zavojsko jezero tamo gde je bezbedno. Na Buljaricama kad uđete i mulj, i kamenje, i stene, i treba urediti plažu, da. Treba urediti plažu. U svakom slučaju, rekao sam, da li je to javno, da li je privatna inicijativa ili javno privatno partnerstvo. Tako je. U svakom slučaju, svaka inicijativa će sada biti naslonjena na plan koji postoji. Tako da, verujem da će u budućnosti to da se uradi i to treba da se uradi da bi se bezbedno koristilo Zavojsko jezero. Oni koji žele zaista da koriste bezbedno, a normalno niko ne može nikoga spreći da koristi i na nebezbedan način. Ali u svakom slučaju, sada mi to nemamo, ali stvaraju se mogućnosti da to ima. Vi imate iskustva, videli ste druga jezera. Na koji način, dajte dobre, one primjere koji su dobri, recimo? Pa u svakom slučaju, mi smo imali jedan projekat, Ronjačko-plivački klub imao jedan projekat koji se zove Monitoring centar Zavojskog jezera. Mi smo dobili na korišćenje od hidroelektrane Zavoj i zajedno sa gradom Pirotom smo uredili jedan objekat na Zavojskom jezeru. Mi taj objekat ove godine su na njemu vežbali specijalne antiteroristička jedinica iz Beograda, SAI, bili su oni. Bili su tri kluba iz različitih delova Srbije, ronilačkih.
bilo je priprema veslačkog kluba Partizan i mi taj objekat koristimo za to. Međutim, mi imamo jedan projekat koji govori o proširenju tih aktivnosti. Na neki način stvaranje jednog monitoring centra koji će polako razvijati različite funkcije na jezeru, ali u smislu pružanja servisa, usluga, bezbednosti, dok bi neko trebao normalno da uloži u infrastrukturu koja bi se koristila, kao što smo rekli... Upravo to, moja misija je sad na bezbednost. Evo, drugo što se vidio sad uradilo, to je bilo okej, ali bezbednost ljudi, jer ima tamo i dece i neprivača i svi misle da mogu... Tako je. Kada bude bilo napravljeno uređeno, onda može svuda da bude zabranjeno. U stvari sad nije ni dozvoljeno da se to radi, ali normalno niko to nema ingerenciju ni da dozvoli, niti da zabrani. Ali uz jednu pravu saradnju zainteresovanih, moguće je napraviti takva mesta. Što se nas tiče, mi možemo da realizujemo naš projekat koji se zove taj, to je monitoring zaštite, ekološke zaštite, ne samo bezbednostne, nego iz puno različitih funkcija koje smo mislili da na tom objektu napravimo. Dobro, to i grad bi mogao da pouče. U svakom slučaju, da, svako ko ima dobru volju nešto da uradi, grad može da bude i nosilac svega toga, svakako.